Haydi. Ya ostur işte. Ya. Да, что там? Там и ранчевый. И мали снова ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu. Kao što vidite po naslovu videa i kao što inače znate, mislim većina vas, meni je 3. septembra bio rođendan. I sada ja sam uzela i želim da snimim jedan video povodom toga. Pošto smo mi na dan mog rođendana, inače ovo je moja nova soba, to ću možda da snimam verovatno room tour kao moje sobe i to, ali uglavnom da se vratim na stvar. Pošto taj dan sam išla u školu i posle toga sam došla kući onako kasnije i onda sam, mislim, taj cijel dan sam bila s društvom u školi, inače to ću vam pričati kako mi je u novoj školi i kako je lepo i divno i to kako je, inače celokupno mišljenje o tome. I uglavnom, ja sam uzela i to veče odvojila za roditelje sa porodicom da proslavimo. Tu su bile ova Anđela, mama, tata, Petar i Pavli. Mi smo svi zajedno pričali, družili se, svašta nešto. Ja sam otišla spavam, posle da se odmorim, pošto mi je dan baš naporan. Inače, pričat ćemo kako moj dan ceo izgleda kad idem u školu. I eto, uglavnom ja sam danas uzela da proslavim rođendan i vodim moje društvo, moje drugarice u pizzeriju jednu koja je jako lepa, mnogo dobra i uglavnom vidjet ćete kako se to izgleda. Uglavnom da ja sad mnogo ne dužim, ajde ja ću da vidim što ću da obučem sada, to ću vam snimim i sve to i onda javim vam se kad to sve odaberem. I ćao ljudi, evo spremila sam se, uvukla sam kao crne helanke, majicu neka na kratke rukave i ovo kao kožnu jaknicu. Mislim da to skroz ok, također sam vezala ovo. Ne znam kako možete da vidite. Ovo je kao kikice i eto, mi sad idemo da se nađemo s drugaricama. Majka otišla po jednu drugaricu, idemo po još dve. Tu je Anđela i mi odlazimo tamo. I onda nam tamo sve snimamo, također potrudit ćemo se da napravimo neke lepe slike i da izbacimo i to na Instagram, tako da ćete sve imati i na Instagramu i ovdje u videu, tako da, eto. Ćao! I ljudi, sada smo stigli. To je, stigli smo malo pre, preno sat i po vremena, ali sada smo došli na ovu lokaciju da malo snimimo video neki za vas. Da snimimo neko iskustvo, da vam ispričamo i ostalo kao što smo i planirale. Uglavnom, bile smo tu u pizzeriji koja je preko puta i jele smo i nadam se da vam se svidjela pizza. Jeste. I da vam je lepo. Povodom ovog rođendana i sada je vreme da mi malo pričamo kako smo se upoznale i da razgovaramo o tome kako nam je u školi, da ispričamo nešto što nam se desilo za ovih samo par dana što idemo. I eto, tako. Ja, ostršte! De, dođi vamo srce moje, ne, ove te ne vole. De, ode. I ljudi, uglavnom, kako je to bilo? Sada ćemo vam malo detalje pričati. Prvo sam se upoznala sa Milicom, mi smo pričale kako ćemo sedimo zajedno. To večer, pre nego što smo se zvanično upoznale i prvi put videle. I mi kao sve ćemo se dogovoriti ujutro, onda smo se vidjeli, meni je bilo nenormalno glupo da sam ne pored tebe u autobusu. I onda sam samo prošla pored. I posle kada smo krenule do škole, inače smo bili sat vremena pre škole, i kada smo krenule do škole, to je znači bilo toliko neprijatna situacija, ide ona pored, idem ja pored i čutimo. Joj, strašno. Oprosti, ide na stražnjenu koji nam leti oko glava. Rekao ćeš da staviš? Da, što staviš?
su neke bube napasuju na zonu sredina. I eto, što se dalje desilo? Onda smo njih vidjeli u školi, sjeli smo zajedno, jel te, otišli u školu i čekali tamo sat vremena, čamile kao dva čivelaka. I onda smo vidjeli njih dve koje su sjeli iza nas. I što se onda desilo, kako smo se mi upoznali i to? Prvo smo se gledali jedno 5 minuta zato što smo mislili da smo se već upoznali, ali nismo, i posle ja sam uzela svoju užinu da jedem. I onda mi je Teodora rekla prijetno i tako smo počeli da pričamo i upoznali smo se tako. Da, onda smo i zajedno otišli na veliki odmor i tamo smo se ono malo bolje upoznavale i iz dana u dan sve smo se više družile. Da. A možete da verujete da nema ni nedelju dana kako se znamo. Da, prošlo da je prošlo cijelo jako. Da. A kuda se druži u znači godinu? I onda smo tako stekle poverenje jedno u drugi. To znamo što ste ovo reći. I onda I onda smo krenuli tu da se družimo, idemo sad svaki odmor, idemo svuda zajedno, sve radimo zajedno, bukvalno. Ogovaramo ljude. Ja. Milica je u šoku, ćuti, šokirana. Ja. A što nam je danas također bila jedna situacija veoma kritična, gde sam ja mislila da nećemo ići kuća se vrati. Mi smo bili u našem kabinetu i tamo su nam ostali rančevi. I imali smo fizičku... Gde je? Evo ga! Gledaj ga. U meni kažem, ja preskačem ovdje. Anđe, ne hoće se meni sve, ja ću spasiti. A ne, jako pauka! I šta se tu desilo? Ostavili smo tu rančevi, imali smo fizičko i taj kao drugi veliki odmor. I tu je prošlo jedno pola sata, ja samo vidim, oni se vraćaju, ruke pune nekih rančeva. Ja vam rekao, gdje je moj rana? Mog ranca nije bilo. Oboriće što se desio svi... Da mi da pričaš, ti izraćaš da mi to pošalješ. Si čula? Ne. Prvo gledaš na YouTube, ne mogu da ti pošaljem. Ona preti prvo, znaš. I mog ranca tu nije bilo. Ja sam pitala Milicu, nema mog ranca, pošto ona ni nije šta po ranci, što su nekih par devojčica. I ovo, ja gledam, rekao, možda smo Sandra i ja ovo igrale basket. Ja gledam, rekao, gdje ranac, nema veze. Važno je da su njenu uzeli, a mojega što nije bilo, to nema veze. I sad mi se vraćamo, ranca tribinama nema. Penjemo se, mi ulazimo u školu. Ovo, ranca nigde nema. Ulazimo mi u našu učionicu gdje smo bili. Profesor nas je samo izbacio napolje. Rekao je, ugrenite se, sikter. Mi odlazimo napolje, čamimo ispred učionice, tražimo po drugim učionicama, nema. Odemo mi kod profesora geografije. Rekao, profesore, nema ranca. Nema ga, ne znamo šta ćemo da radimo. Usput, inače, pošto nas u odeljenju ima 28 devojaka i 2 dečaka, sredali smo jednog našeg druga koji je rekao, pusti čas, idemo da tražimo ranac. I mi smo tu krenuli po školi da tražimo ranac moj. I vi ne pitate šta je u njemu. U njemu su pare, ova karta za autobus, sve živo je u njemu, da ja ne znam šta bi radila bez njega. Mi smo tražili tu rano, zašli kod profesora, on kaže, tražite. Joj, nestao je majke! Šta će da postigne blizanjem nogu? A ja? Sada će konobar kad grode stikter. Evo ga! Gde? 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 Nije! Nagni se, ali ga vidiš ni koliki! Nije, laž! Dobre, lažemo, vidi koliki gledaj! Evo ga, puzi! Evo me noga! Gdje da sednemo sad? A tebi bilo to? Mi se tarantula ne bojimo! Pa stavi video! Ono tu je! Ajde ovako! Da malo teški problema. Imali smo napad tarantula. Napala nas je. I onda smo napravili male izmene u razvoru sedenju. I uglavnom šta se desilo. Mi smo tu tražili ranac po cijeloj školi, njega nigde nije bilo. I na kraju smo sreli neku profesorku koja je rekla da
uzmemo i da proverimo u kabinetu, pošto su nas isterali. Da proverimo kada oni izađu i ovi brzo kad su izašli mi smo leteli i... Pogledajte šta, Ranac je bio na mom mestu okačen na stolici, a kada smo pitali dalje Ranac tu, niko se nije setio da kaže. I rekli su da ga nema. Uglavnom katastrofa, ja ne znam šta ću da kažem, ali nema veze. Tu smo se žestoko ismeli. Jel vi imate nešto da ispričate što se vam desilo? Ne. Beži, penji se! Penji se uz nos! vidiš ga, penji se, penji se! Evo ga, ga vidiš! Ga vidiš kako se penje! Evo, vidiš noge, evo su nove! Trči ka tebi, ali... Teodora, možemo da završimo ovaj video, sedaj vamo, Ana! Nije. Pa šta nije bre, jeste, sedaj vamo! Jeste, evo ga na nozi, vidiš kako puzi. Lažeš opet. Pa šta bre, lažem, evo ga puzi, jel vidiš? Pa vidim, evo ga bre, vidiš mu noge? Penje se, bro, ti vidiš kolike noge, ja ne znam kako tarantulu ne vidim. Što lažete? Opet se izvijete zbog tičnih problema, upala vam tarantula u ne znam nija. Ajde, sedaj tamo da završimo video. Ne smijem. Ma kaki, smiješ ja što, sedaj tamo, ajde, ide. Sedi bro, vraćaj se. Ajde, sedi bro, problemi, vraćaj se, ponovno. A gde je? Pa nije me nigde. Pa idnje zezate. Pa da. Ljudi, sada, znači ti imaš ništa da kažeš. Vodom svega. A ti? Samo da kažem da sam se isto mnogo uplašala za nje Ranac, da mi je mnogo laknula kada smo ga... Da, ja sam, bila je više predstavljena od mene, jer sam nekako imala osjećaj da se vratim kući sa Ranacem. Ali to stajanje naše ispričionice u nezavisnosti, da li je Ranac unutra ili nije. I kada sam rekla, ako nema Ranca, jedna za kako se vratim kući, kao prvo nemam pare za autobus, kao drugo ne mogu, znači bez Ranca, sačuvaj Bože. Nema ništa. Bukvalno. Ali dobro, hvala Bogu, Ranac smo našli, sve to je bilo tako. Uglavnom, ako se desi neka smešna situacija, mi ćemo se morati ovako uključiti kad javiti ljudima, ispričati vam. Ako vam se svidio video sa njima, pišite. Uglavnom, da vam kažem, ovo je Mica. Ovo je Sandra i ovo je Ana. Uglavnom, Milica, Aleksandra i Anastasija. Trebalo da bude obrnuto. I također da ne zaboravimo moju sestru Anđelu koja drži kameru. Koji se ruka smrzla od prilike ovdje dok drži kameru, ali sad ćemo da završimo, ne brni se nikom. I da puno ne dužimo, Instagram će to da negdje imati u, na slici, ne znam ja gdje, tako u videu. I tako, slike ostale imate na Instagramu, ja sam da ste uživali u videu, da vam se svidio video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao! Ćao! Subscribe to see you like it, please.